Na porodičnom poljoprivrednom gazdinstvu Jevtića u Blačkom selu Donja Jošanica već generacijama uzgajaju šljivu koja u ovom kraju daje veoma kvalitetan i obilan rod. Naši sagovornici, četvoročlana porodica Jevtić, do pre dve godine je živjela u Australiji i povremeno samo obilazila voćnjake. U međuvremenu odlučili su se za povratak i da se intenzivno bave voćarstvom. Podigli su nove voćnjake i sada imaju oko 10 hektara pod ovom poljoprivrednom kulturom. Međutim, oni se povratkom u rodno selo iz dalekog sveta nisu samo na tome zaustavili. U procesu su formiranja destilerije sa ciljem da sve proizvedeno voće prerade u voćne rakije, a istovremeno planiraju da podignu i etno selo sa ciljem da kompletnu poljoprivrednu proizvodnju zaokruže seoskim turizmom. Naš domaćin nam objašnjava da su u protekle dve godine podigli nekoliko hektara pod šljivom i tako uvećali površine pod ovim voćem, jer je Donja Jošanica bogom dana za uzgoj ovog voća. Pa evo, sad se nalazimo u ovom zasadu ovde koji je star možda jedno 20, 25 godina, 23 godine. I ovde je početak našeg pokretanja zasada šljiva. Do pre ovog zasada smo sadili kruške, jabuke, maline i svašta nešto. Ovde kad smo zasadili šljive, onda je to krenula ta priča. Ovo je početak taj zasad i sad odavde mogli ste da vidite, gore su mladi zasadi, levo ovde. Na ovu moju levu i desnu stranu su novi zasadi, znači odavde pa gore jedno 9 hektara je sve pod šljiva. Zašto baš šljiva i koje su to sorte šljiva za koje ste se vi opredelili i zbog čega baš te sorte šljiva? Šljiva zato što krećemo u proizvodnju rakije, znači plan je da sva ova šljiva tu što rodi da se pretoči u rakiju. Zašto asortiment su čačanke sorte, znači čačanka rodna i čačanka lepotica, baš zbog hoćemo da napravimo dobru rakiju. Stanley jeste dobra, može da napravi dobru rakiju, ali u kvalitetu zaostaje od čačanskih sorti. Kad govorimo o ovim šljivama, koliko je to obiman posao, 9 hektara, nije malo da se sve to obradi, pripremi, dovede do kvalitetnog roda? Posao je ogroman. Sada i možda nije, zato mehanizacija radi svoj posao, ali kada bude to stiglo na rod, baš zbog što to ide sve u proizvodnju rakije, neće moći berači da beru to, sve će morati ručno. Dobra zrelost kad padne na zemlju da se skuplja, bit će veliki posao oko berbe, sve manjak berača, ali nadamo se da ćemo da nekako uspemo u tome. Vi ste se odlučili, dakle, iz Australije da dođete ovde u rodni kraj, da zasadite ovaj voćnjak i da krenete da se bavite poljoprivredom i ne samo poljoprivredom, već kasnije i preradom tog voća i tim seoskim turizmom. Kako ste se odlučili za takav korak? Australija nije blizu. Sve što smo dalje, ono sve te više vuče kući, tako da, ali uvek nas je vuklo ovde, nostalgija ta i želja da se nešto ostvarimo u rodnom kraju i da tu na svom imanju gde smo rođeni, da tu nešto pokrenemo, da se vratimo. I onda ta priča mora da se zaokruži, znači odavde iz ovog voćnjaka, da se preradi, da se napravi eto i ta rakija, da se u tom nekom novom etno selu, da se to ponudi ljudima, da ljudi dođu da probaju, da kupe, da se ta priča zaokruži. Pa, inicijativa, moram da priznam, bila sa muževljeve strane. On je poreklom iz ovog kraja. Videli smo perspektivu i imamo dosta voća, dosta zasada voća. I onda je nekako normalno bilo i ta njegova želja i volja i znanje oko te rakije da to ide tim putem. Tako da, u nekom smislu, ja pratim njega ovde. A meni je isto tako veoma prija napokon posle dugi niz godina u inostranstvu da se vratim u našu zemlju i da imamo tu, da kažem, neki svoj mir i slobodu gde će deca da mi odrastaju, jer ja ipak smatram da je moje detinjstvo u Srbiji bilo najlepše. Vi ste praktično odlučili, s obzirom da
ste zasadili velike površine pod voćem, da ćete to voće da prerađujete, da ovde ostanete i da ovde formirate to, da kažemo, gazdinstvo, firmu i sve drugo? Jeste, jeste. To je, kao što sam rekla, zamisao mog muža da da to krene tim tokom. Ja nisam baš toliko upućena, ali vidim sve više sad kako smo ovde, da to zaista može da bude jedna jako lepa priča u kojoj eto, možemo svi kao familija da učestvujemo i da ostvarimo eto, taj neki i san i neki lep život, zdrav život i tako. Vi to niste odlučili na prečac, takav plan, verovatno su potrebne bile godine da se on koncipira i da se ovde ostvari? Pa nije na preč, nije. Imali smo mi neke izlete kratke koji nisu uspešni bili, ali želja kao i volja je i dalje kod nas i mi guramo tu priču i mislim da će da izguramo do kraja. Umeđu vremenu, Jeftići su deo voća već preradili u voćne rakije u objektu nekadašnje zadruge, koju su otkupili i pretvorili u prostor za rad buduće destilerije. Već su nabavili i dva destilatora, potrebnu hrastovu buradu kojima će odležavati ovako spravljene rakije, kao i drugu potrebnu opremu, tako da ništa nisu prepuštali slučaju, već se trude da zaokruže plan koji su zacrtali povratkom u rodnu zemlju i selo. U kvalitetnim hrastovim buradima već odležavaju prve količine proizvedenih rakija, a naš domaćin objašnjava da je plan da one u ovakvim buradima budu više godina i tek nakon toga da ih ponude konzumentima. Cilj im je, kako naglašavaju, da proizvedu rakiju šljivovicu, koja će biti u rangu sa daleko poznatijim žestokim pićima, a prve degustacije u Australiji, gde su slali ovako proizvedene rakije, govore da su na dobrom putu da ostvare ovako ambiciozan plan. U inostranstvu, tamo gde živimo, kada odemo odavde, ponesemo našu rakiju, to je neka obaveza da imamo. I onda, ja kad odnesem svoju rakiju, tamo svi su govorili kao, jao, nismo ovo probali još, izvrsna je, zašto se ovo ti ne radiš ovo, zašto... I onda tako došla ideja da pošto smo i kupili dosta zemlje, da sad pravimo zasade šljiva i da to šljivu pretvorimo u rakiju. Tako da, sada smo ovde, jedan deo tog plana i nekog sna je već ovde, ovi su burići puni sa rakijom, od prošle godine smo krenuli sa pečenjem te, šljive i odležavanje rakije, tako da ovde smo sada gde je početak, a sada planiramo da se što više ovih burića bude punih. Trenutno dokupljujemo, nemamo naših starih zasada, ali imamo oko 9 hektara novih zasada koji su u drugoj godini, tako da očekujemo sledećoj i trećoj godini i onda nadalje da to bude sve više i puno groda. Vi ste obezbedili ovde i tu opremu, jel da, za destileriju, šta sve imate? Da, videli ste ovde su tu kazani, kace za fermentaciju, tu su pumpe koje to sve rade, znači malo savremenije i olakšano, tako da bukvalno jedan čovjek sam može tu da radi. To su dva od 250 litra, tako da dobru rakiju daju, bakarni su neka profesionalnija varijanta, tako da zadovoljan sam sa njim. Kako se to spravlja, ta kvalitetna rakija? Jer tu postoji, da kažemo, neka tajna? Pa, tajna nije velika tajna, samo upornost i ono, pratite taj red, krenuti iz voćnjaka, uzeti onu šljivu koju možeš da pojedeš, ništa drugo, dobro zrela, puna šećera, da
otkoštavanje, izbacivanje koštice, fermentacija 21 do 28 dana, čim provri, pečenje, odvajanje metil alkohola, ta destilacija spora da bude, da ne to ide brzo, da ne ulaze ta patočna ulja i šta sve ulazi u rakiju. I onda je ovde vrhunac odležavanje ovim hrastovim buradima. Odlučili smo se da probamo da dobijemo na kvalitetu odležavanje 4-5 godina i onda da to kad dođe u flašu da se pakuje, da to bude neki vrhunski proizvod. Da li ova vaša rakija može se meri sa tim nekim poznatim pićima kao što je viski? Ne znam, ne mogu ja da kažem ništa. Drugi ljudi koji su probali kažu da je dobra, sad vrhunska, to će drugi da odluče, ali naša rakija u suštini, naše dobre rakije, ja mogu da kažem da je to mnogo bolje od viskija. Viski je nešto marketing i druge stvari, ali dobra rakija, ja mislim da može da se meri sa tim francuskim konjacima i to bez problema. Ovde, verovatno, prvoshodno je tržište naše, ali imamo pregovora i nekih obećanja da će to možda čak i prvi kontingent da ode za Australiju pre i Srbije. Oni su, pretpostavljam, tamo u Australiji već probali ovu vašu rakiju, degustirali je, kakve su reakcije? Izvrsne, svi su zadovoljni, svi traže da se donese, ali ne može zato što ne može da se transportuje to ovako u torbama, tako da samo im ostaje da probaju na čašicu. Vi ste već određene količine ovde u skladište ili u ovim buradima? Ima, da, ima jedno 5 tona rakije koja odležava, ima nešto što je odležalo tamo, 2 tone koliko i ima dosta, ali evo ide sezona ove godine da se to još dopuni, proširi, tako da za 1-2 godine mislim da će to biti u flaši, da se krene sa pakovanjem. Neki je plan da napravimo 20 tona i onda da krenemo da pakujemo. Bez bude zalihe, da ne bude jedna količina otišla, a druga nemamo, tako da mora da imamo spremno. I onda svake godine da se dopunjava i to je to. Očekuje vas sad i registracija destilerije, jel da? Da, da. Čekamo da odleži rakija, registracija destilerije, pakovanje i tržište. Da. Vi ovu vašu rakiju koju pripremate, koja treba da bude spremna za tržište, planirate u etno selu koje pravite da plasirate? Da, da, to je ta priča gde će da se zaokruži, da će ti naši proizvodi rakija, sada je trenutno samo šljiva, verovatno će biti tu još rakija od drugih voćnih vrsta, ali da se plasira, da ljudi mogu da probaju. Jevtići, pored destilerije, ozbiljno rade i na izgradnji etnosela, pa su već nekoliko kuća adaptirali ili su u toku radovi na adaptaciji da se pretvore u restoran i kuće za odmor, kao i prateće objekte koji će biti u budućem etnoselu. Odabrali su prostor pored potoka u najlepšem delu sela u kome ima starih vodenica, koje planiraju da renoviraju, kao i da izgrade kuće brvnare u kojima će moći da borave posetioci. Smatraju da ovaj kraj ima šta da ponudi turistima, od prelepe prirode, manastira, vinarija u okolini, rakije i poljoprivrednih proizvoda, do poseta obližnim banjama i kopaoniku. Ovo etno selo bi trebalo veoma brzo da bude sagrađeno, pošto je kompletan plan za izgradnju već završen i čeka se samo da se uredi okolni prostor i da se krene sa izgradnjom potrebnih objekata za smeštaj turista. U ovom delu polovina ovog placa će da bude etno selo sa jednim etno restoranom i sa ovde u ovom delu odavde pa dole biće jedno 6 ovih brvnara za smeštaj i za tako da ćemo imati te smeštajne kapacitete i ponovo pokušati da serviramo hranu sa ovog područja ovde u tom našem restoranu.
Pa to je neki plan da sve te naše eto našu rakiju. Imamo ovde u okruženju vinarije, vinarije Doja, onda još neke vinarije da se grade, tako da sve to i proizvode od ovih naših domaćina ovde, da sve to plasiramo ovde i da ponudimo čak ljudima i da može da kupe te proizvode, ne samo da ponesu kući turistima, našim gostima i tako. Ovo je, da kažemo, velika investicija, ovo nije mali novac koji vi planirate da uložite ovde? Pa uopšte nije mali i sve što smo planirali da će da bude sve to mnogo više sada. Ali kada imamo cilj neki, težimo tome i mislim da ćemo da uspemo to da uradimo. Jesu li mlađi članovi zainteresovani za tako nešto? Pa evo, tu su oni. Jesu, kažu da jesu, vole, lepo, lepše mi je ovde nego u Australiji trenutno sada, vidjet ćemo kad porastu malo. Da biste započeli ovako nešto, tu je porodica presudna, jel da, ta sloga koja postoji u okviru porodice? Pa jeste, da nije podrške iz jednog velegrada gde mi živimo i doći ovde u ovu manju sredinu, treba podrška cele porodice, supruge, dece, svega toga. To je, dakle, preduslov da biste vi uopšte mogli sve ovo da planirate i sve ovo da ostvarite? Pa jeste, preduslov i da nije toga ne bi bilo ni ovog, da nema to sloge, da nema dogovora oko svega toga, onda nije. Zajedno smo svi u tome i guramo. Vi ste već napravili stabilnu bazu, imate 10 hektara pod voćem, rakiju koju pripremate za destileriju, dakle, vi to radite jako ozbiljno? Pa jeste, zadnje 3-4 godine, možda i malo više, te neki novac koji zarađujemo, plasiramo ovde, investiramo, kupujemo zemlju, ulažemo u objekte, proizvodnje i tako da očekujemo da će to da zaživi vrlo brzo. I vi to uspešno radite? Trudimo se, to će drugi da kažu koliko je uspešno, mislimo da jeste, ali ocena neka bude na drugim. To etno selo, destilerija, voće, sve je to kompatibilno? To je jedan krug koji treba da zatvori sve. Znači i proizvodnju hrane i rakije i vina, da sve to tu smeštaj, ova priroda, ova lepota naša, da to zaokružimo u jednu celinu i da to bude to. Naši domaćini očekuju da će veoma brzo, već za godinu do dve, uspeti kompletno da realizuju zacrtan plan oko zaokruživanja kompletne poljoprivredne proizvodnje, od voća preko prerade u voćne rakije, do toga da sve to ponude turistima u etno selu. Kažu da smatraju da su napravili pravi potez kada su se odlučili da se iz Australije vrate u Srbiju i da ovde nastave da se bave poljoprivredom, odnosno voćarstvom, i da će ovakvim planom za okruživanje poljoprivredne proizvodnje moći da ostvare solidne prihode. Ja sam dosta kroz svoje iskustvo od 30 i kusur godina uvek bila u nekom tom marketinškom smislu, ne znam, te socijalne, social media, website, sve to. Tako da nadam se da ću moći to svoje iskustvo da iskoristim, jer danas se sve dešava preko tih socijalnih social media. Tako da nadam se da ću tim moći da doprinesem, da se, što kažu, pojavimo i da se vidi šta radimo. Koja je razlika između Australije i Srbije kad se tiče te reklame, jer je ona bitna i za prodaju tih poljoprivrednih proizvoda i onoga što se napravi od poljoprivrednih proizvoda, koliko se to razlikuje i koliko to može da se primeni ovdje u Srbiji, ono što ste vi već radili? Ne mislim da je toliko različito. Mislim da Srbija uopšte ne zaostaje trenutno za tim, ali normalno svako iskustvo je nešto može da doprinese sledećem koraku, tako da ima puno ideja odande, ima dosta ideja i odavde, ljudi već, kao što kažem, aktivno se dosta ljudi bavi sa tim, tako da je, mislim da je veoma važno
da budeš u svemu tome i da to upotrebiš, da si jednostavno u toj priči sa tim marketingom. Vi želite da zaokružite tu priču od voća preko prerade u rakije do etno sela. Tu je taj marketing jako bitan, da biste vi privukli i te ljude koji bi došli i da vi u krajnjem slučaju napravite i taj neki profit. Pa normalno, mislim, ipak i ljubav i neki kvalitet života se svodi da moraš da imaš neki profit. Ne možeš samo da se nadaš da će samo da radiš iz ljubavi. Mora da se živi, da se deca školuju. Ali kažem, mislim da je to zaista jedna ovako lepa priča koja može da se odradi. Ovde ima uslova, ima jako lepih ideja koje se nadamo da ćemo da sprovedemo i da pokažemo šta sve možemo i tako. Preduslov za sve to je da kažemo ta neka sloga i dogovor u porodici, to kod vas postoji da to kompletirate u jedan posao? Jeste, tu smo se zaista složili zato što ja opet kažem, posle dugi niz godina u inostranstvu, zaista neke stvari ti se slože i shvatiš neke stvari. I tu nije bilo puno rasprave kada smo rešili da polako ulažemo, da se organizujemo, da se vraćamo Srbiji. Nekako mi je prirodno došlo. Nisam se bunila, nemam zašto da se bunim. Što kažu, sad se i putuje, uvek može da se ode, da se poseti, ali za neki taj, za neki život koji mi trenutno želimo, Srbija je majka.